Stara planina 5. juna ugostiće oko 520 nebeskih trkača iz čak 22 zemlje sveta. Ko su nebeski trkači? Kako će izgledati trka na Staroj planini? Reći će nam Marko Nikolić iz organizacije Sky Running Srbije. Marko, dobro jutro. Dobro jutro. I dobrodošli, da kažemo, divlja priroda i neke od najviših vrhova Srbije, dakle Midžor, Babin Zub. Da li je to i suviše veliki izazov za trkače? Pa svakako je izazov. To je jedan od naših najdužih grebena i u tom delu Srbije najviši vrh, tako da čeka ih prava avantura, s obzirom da je i vreme ovako nepromenljivo, biće zanimljivo. Naravno, sve će biti urađeno kao i svake godine, jer je ovo 8. izdanje, prvo posle ove COVID pauze, da tako kažem, i prilagođavamo se merama, svim, da kažem, promenama, već su se desile neke trke u regionu, pratimo sve šta se dešava, tako da bezbednost će uvek biti na prvom mestu i ja ne brinem da će se realizovati kako treba i mi polako privodimo kraju pripreme. Sky running je zapravo sportska disciplina gde su trke do 2000 metara nadmorske visine sa nagibom ne većim od 30%. Preko 2000. Pa zaista izuzetan izazov. Postoje tri trke, tako, u zavisnosti od spremnosti. Tako je, da, trebalo da bude četiri, trebalo da bude trka na 99 km. To smo izbacili, naravno, iz gomilu razloga. Prvenstveno, imunitet pada ljudima kad toliko dugo trče, pogotovo u planini. Tako da, 13, 34, 64 km, staze su, da kažem, proverene, spremne, obavljene inspekcija staza i ne očekujemo problema. Da li će sve biti prilagođene epidemiološkoj situaciji? Kako? Na koji način vodite računa o tome? Pa vrlo je prosto. Start će biti u talasima, naravno na odnosu na mere trenutne. Znači, mi pratimo kao i svake nedelje koje su promene. Nakon toga usvojamo te predložene mere koje se propišu i naravno smanjujemo mogućnost bilo kakvih kontakata. Race office, ta baza trke faktički ne postoji, nema kontakata, to se gasi vrlo brzo, šalterski radi, da tako kažem. Maske moraju da se nose na kontrolama, okrepama u planini, na startu isto. Ako je, na primjer, dozvoljeno da se okupi 50 do 100 ljudi, takav će start biti u talasima. Tako da ništa ne prepuštamo slučaju i želimo da svi budu bezbedni, kako i volonteri, tako i trkači. Sky running nije isto što i atletika ili recimo ulični maraton, to je mnogo više od toga. Postoji oko 200 trka širom sveta sa oko 30.000 učesnika i učestvuje 54 zemlje. Pa da, to su neke statistike, da kažem, bile pre par godina. Verujem da je sad trend jako veći. Od korone svi idu u planinu, outdoor sportovi su krenuli da rastu i to je jako dobro, jer su ljudi videli da je tu benefit, da u principu su izolovani, nemaju puno kontakata i da to napreduje. Tako da, svugde, na svim kontinentima postoje te trke, specifične su. Kako izgledaju pripreme? Mi smo pričali o Beogradskom maratonu pre nekih sat vremena, ali ovo je mnogo zahtevnije. Tako je. Morate da koristite visokogorstvo, morate da radite treninge u planini. Nije samo trčanje, da kažem, osnova, treninge snage, morate da idete na teren da radite simulacije trke. Znači, bilo koja planina, hvala Bogu, Srbije ima prelepe planine, tako da ni Stara planina nije daleko, tako da imamo odlične staze za treninge, morate da radite specifičnost, morate da poštujete planinu, da poštujete odluke organizatora, da imate adekvatnu opremu. Kakva je oprema? E, to je jako bitno. Znači, oprema mora da ima membranu za kišu, za sneg. Morate da imate astrofoliju koja vas štiti u slučaju bilo kakve nesreće, da vam drži toplotu, da vas štiti i od vremenske nepogode i da vam zadrži telesnu temperaturu. Morate imati prvu pomoć. Morate sami da budete autonomni, da nosite sve što vam treba od hrane, vode, bilo čega, da pratite vremensku priliku, da komunicirate sa organizacijom, sa trkačima, kakve su procene, da se držite u grupi ako krene nevreme, jer tako ćete lakše izaći na kraj i naravno da imate GPS uređaje. To je jako bitno. Danas je vrlo dostupno. Skoro svaki ozbiljni sat to ima i onda možete da pratite putanju i da dođete do bilo kog skloništa, kontrolne tačke, okrepe, ekipe koja organizuje to, da u slučaju jakog nevremena možete da se sklonite. Tako da je to krucijalno. Staze su svakako jasno
Tako je, obeležene, ali naravno uvijek postoji opcija ako je jako nevreme, ako je grad kiša, da, tako je, da vam to ništa ne znači, s jedne strane, s druge strane, tu obitavaju i domaće životinje i divlje životinje i može da se desi čak i da na jednom potezu nema. Nama se dešavalo da čobani slučajno sklone očiste to negde po vrhovima, tako da je zato jako bitno da se pripremite kako treba da imate navigaciju. Da, jako je potrebno voditi računa i o bezbednosti, jer tokom ultramaratona u Kini 21 osoba je stradala zbog nevremena grada i ostalih nepovoljnih meteoroloških uslova. To je najveća tragedija koja se desila u ovom sportu i zato vidimo da sve ove godine se isplatilo govoreći i držeći uvek bezbednost na prvom mestu. Znači, mi smo zaustavljali trku na Staroj planini kad su bili gromovi. Iako je to naravno u afektu i onom adrenalinu svima smetalo, pogotovo trkačima, mi nismo dozvolili da se ide preko najviše grebena, jer niko ne garantuje da neko neće poginuti. Tako da, mislim da je to sve, da kažem, zadovoljstvo, igra, zdrav način života prvenstveno, a ne nešto što treba da ugrozi život. To znači nije trka, jednostavno ne može da se stavi u prvi plan, nije to, ja 100 puta govorim, nije to rat. Znači jednostavno moramo da budemo obazrivi i da shvatimo da je priroda jača od nas i da je poštujemo. Evo samo kratko za kraj, recite nam koliko trka traje, recimo imate 13 km, 34, 64, za koliko ljudi pređu tu distancu? Pa mi moramo da stavimo limite, baš zato, zbog bezbednosti. Tako da ova najduža trka ima limit od 15 sati. Oni startuju u 7 i, da kažem, prvi talas, oni moraju do 22 časa da stignu na cilj. I postoje po kontrolama tačno limiti do kada možete doći na 20, 35 km, 45 i gde vas čekaju vozila ako ste slučajno izmoreni, iznureni ili imate bilo kakvu povredu. Marko, mnogo vam hvala na gostovanju. Hvala vam na pozivu. Vidjet ćemo kako će proći trka. Nadamo se dobro. Marko Nikolić iz organizacije Skyrunning Srbija bio je gost jutarnjeg.